smell the stool with us, guys. Jebo to auspu, daj kruše, u pičku, mače. Ti daj dole, to je tam daj. A ceo sam već u vodu, jebem ti gazdu. Šta se sljože, ja te snimam. Pa se treba izaći. Kako gusenica je. Ej, daj mi mali šekić. Mali šekić. Ide u tebe. Jebo se ima ona. Šekić, kad vidiš sam se radio, tražiš da si šekić. Kaj mi ne pokazu nemo? Ide tu ono. Daj mi usta pada ova žuta zemlja. Ne se je hrvati bez vidjeti. Probaj daš treca! Evo! Blisket mi sad. Ga iz brzine. Neš neki blisket. Ćao se. Zota! Ne. Isto do četiri. Vaša ga sam robi, ja sam izajed. Čekaj samo! Ajde! Pa što klub jade. Pa sa škrta u alternatoru treba da škrcne. Nije kura, taj snima. Ajde! Probaj! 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 Probaj!